Možda zato što ste Hrvatanac, ali imam otisak da ste izašli da ne izgubili. Pa dobro, znali smo da znam kako je vrijeme bilo i u kakvom stanju teren, da će više nama da odgovara loš teren nego ekipi Pirota. I mi smo imali kadrovski problema i ovo sezone smo igrački slabiji i očekivao sam tešku i tvrdu borbu i mogu da kažem da sam zadovoljan sa borbom. Priželjkivao sam od početka. Radnički je izgubio zabavu. Može tako da se kaže, mi smo imali svoje šanse, istima vaše, otprilike to, mi smo ja mislim zadovoljni.